Ja sam Sanja Davidović, patronažna sestra Doma zdravlja Bogatić. Ove godine smo baš bili aktivni po školama i institucijama obrazovnog karaktera, tako da smo pokušavali što više da promovišemo zdravlje životne stilove. Sa manjim uzrastom smo radili bezbednost dece na internetu. Inače, stalna tema nam je ishrana, boravak u prirodi, fizička aktivnost, zdravi stilovi. Ja sam Jelena Mijajlović, vaspitač pripremnog predškolskog programa u Crnoj Bari. Mi se svaki put radujemo kada nam dođu sestre iz preventive, zato što nas uvek obraduju u nekim novim temama. Između ostalog, danas smo radili sa decom o bezbednosti na internetu.